Opština Aranđelovac na projektu reforme lokalnih financija učestvuje u partnerstvu sa gradom Kragujevcem, sa opštinom Topola i opštinom Batočina. Inače, moram da naglasim da imamo zaista sjajnu saradnju sa gradskom upravom za upravljanje projektima iz Kragujevca, gospođom Natašom Petrović. Sa njima smo sarađivali i aplicirali na javnom konkursu kabineta bez portfelja i zajedno sa njima smo i realizovali taj projekat tokom prethodne godine. Tako da ćemo i u narednom periodu nastojati da apliciramo na javnim konkursima kako ministarstva, tako i evropskih fondova zajedno sa drugim jedinicama lokalne samouprave, tako na taj način mnogo lakše doći do određenih sredstava i intencija finansijera je da se zajednički aplicira, jer su u pitanju projekti koji se primenjuju i implementiraju na teritoriji čitave Srbije. Reforma lokalnih financija 2 je projekat koji je osmislilo, znači koji se radi u saradnji sa Ministarstvom financija, Ministarstvom za državnu upravu i lokalnu samoupravu i Švajcarskim komitetom za ekonomske poslove, Švajcarskim sekretarijatom za ekonomske poslove. Inače, opština Aranđelovac se opredelila od tri ponuđene komponente projekta za komponentu nadzora nad radom javnih preduzeća. Projekat podrazumeva unapređenje kvaliteta upravljanja nad radom javnih preduzeća, bolji nadzor nad trošenjem javnih financija, to je finansijskih sredstava koje opština Aranđelovac izdvaja za rad lokalnih javnih preduzeća i podrazumeva implementaciju softvera koji će poboljšati kvalitet izveštavanja kako prema organima jedinice lokalne samouprave, tako i Ministarstva privrede, što je inače i zakonska obaveza jedinice lokalne samouprave. Pre svega se odnosi na izveštavanje prema Ministarstvu privrede, saglasno zakonu o javnim preduzećima.